Dobrodošli u još jedan game tutorial s videom. Danas ću vam pokazati kako da napravite neki skill review za Counter Strike pomoću Frapsa i Vegasa bez korištenja onog HLA ili kako se već zove Virtual Daba. Naravno, ovo izgleda malo low, malo low odrađeno ili kako god. Zbog toga što nisu, ne možete da koristite sve mogućnosti da bi to izgledalo onako perfektno, već samo iz jedne perspektive, odnosno iz perspektive igrača možete da napravite video pomoću Frapsa. Pa eto, da krenemo da vam pokažem. Ja sam ovdje već snimila dva kratka klipa. Odnosno dva demo pomoću Frapsa i sve što treba, da, treba vam Vegas. Naravno, morate da napravite ovako. Prvo da napravim, da li ćeš jedno video drago? Eto, ubacit ću odmah. Kao što vidite, ovdje mi je snimljeno baš demo taj i nisam mogla ni da skinem ni radar, ni chat, ni ništa. Zbog toga što meni HLA-e malo koči i ne mogu da radim preko njega, tako da moram ovako. Treba vam naravno muzika, možete da skinete sa ovog freemusicarchive.org. Odlično, mislim, besplatne su pesme, tako da, evo, ja sam već jednu skinula pesmu, tako da da ću te stavim. Dok snimam, malo mi koči, ali dobro. E tako. Šta vam još treba? Treba vam da napravite neki uvodni tekst koji ja obično stavljam na početku videoklipa. Za to koristim ovaj sajt. Možete naći neki besplatne fontove. Naravno, instalirate ih i, znači, download, instalirate i možete da koristite taj font. I ja imam već neke fontove, tako da mi baš mrzi nešto da skidam nove, dodatne. Mi se font ne sviđa. Stavit ću. Harry Potter. Simpatično izgleda. Super iška. And with Harry Potter. Lepo izgleda. Da, neće ta arabica, ali nema veze. Ha.
Onda bi mi toliko. Hoćemo da iseckamo. Naravno, da selektujete, kliknete S i tako podelite tekst klip i da dodam neki efekat. Ne znam šta je. Dodala sam neke nove efekte, tako da nemojte mi zameriti, ja ovde ne znam šta je šta. Či toliko. Ovaj može. Ovako. S. Neki lep font. Može. Kada bi ja istu boju utrafila, bio bi smak sveta, naravno. Ušao mi navalja. Kako je okanje? Naravno, nećemo da vidimo kako ga ubija neko. Nego kada on ubije. I to je to. S, ovaj dan nam ne treba. Previžem, ću sjećam. Napravit ćemo još jednu kopiju i da stavimo slow motion. Da. Znači, za slow motion držite cetrana i prevučete. Ili pa kao malo glupo.
Nema veze, idemo dalje. Znači, možete da tražite bilo šta, ja ne znam na pamet koji je efekat, znači, totalno mi je nebitno, možete da dodate bilo koji efekat, znači, koji se vama svidi, to i stavite, nebitno da li će se sklapati ti efekti, nebitno da li će, ne znam, vi, znači, šta god vi želite, šta vam pade na pamet. Meni se ovo uopšte ne sviđa. Ajde da vidimo. Kako posle ove ide ovo. Moćemo da napravimo pregi. I to je to. Či? Čemo negdje muziku da presječemo. Što nam ovaj dan ne treba. Da vidimo iz početka. Naše. Mislim da ćemo ovdje negdje vidjeti muziku i si vidjeti polako. To je to. Za render označite neki region. Evo primjer, ovaj neka bude. Malo ćete produžen. I idete File, Render As. Zaberete kako će video da se zove. YouTube. Imate na YouTube neki dobar tutorial
za renderovanje u ovom formatu. I označite render loop region, a pošto je loop region ovo što ste označili od ove do ove tačkice, odnosno trougla. I to stavite tako i render. I mislim da je to to.